U toku aktuelne nedelje reality programa Elita ukućani su se okupili kako bi obavili proces nominacija. Ovoga puta odabrani ukućani imaju priliku da odluče kome žele da vide leđa iz Bele kuće, a jedno ime se posebno istaklo, Jelena Ilić, supruga Ivana Marinkovića koji takođe boravi u realitiju. Složit ću se s Anđelom i Miljanom, nominovaću Jelenu Ilić, dovoljno je rečeno sve o njoj, rekla je Anita. Jelena Ilić, jedna od ukućanki, našla se u centru pažnje ovog dela takmičenja. Naime, nominovani učesnici su izabrali Jelenu kao osobu koju žele da vide van Bele kuće. Ova odluka izazvala je različite reakcije među ostalim ukućanima, a atmosfera u kući dodatno je napeta zbog ovog događaja. Voditeljka Ivana Šopić će večeras nakon regularnih nominacija saopštiti ukućanima, ali i Jeleni, da je upravo ona direktno nominovana. Danas će se u Beloj kući održati redovne nominacije, pa će ukućani kao i publika saznati ko će se u nedelju boriti za opstanak u kući i glavnu nagradu u Eliti. Definitivno će Jelenu iznenaditi ova odluka Cimera, a ko će njoj izaći na crtu, ostaje da vidimo. Podsećamo, jednog učesnika Elite će nominovati ukućani, drugog publika, a Jelena Ilić je nominovan od strane odabranih. Oni su izneli svoje mišljenje o njoj pa je kaznili na ovaj način i stavili joj do znanja da im smeta u kući i da bi voleli da joj vide leđa.